to je 4. januar meni bio zanimljiv. To je ono kad čovjek kaže, ja ću sad da slavim svoje drugo rođenje. Ja sam se našla na sred te Tršćanske ulice jer sam prelazila sa onu stranu, trebala sam u Unis, u dječju ambasadu. I pošto sam ja mislila da je magla i da oni mene ne vide na toj ulici, ja sam fino polako krenula preko ulice i šta se je desilo, zapucali su. I sad ja, naravno, ne vidim njih, oni vide mene, ja čujem metke i vidim ono nešto se odbija od zemlje. I sad, to su stvari koje se u stvari samo u snu dožive. Pretpostavljam da ste svi vi ono nešto, kao čovjek sanja da trči. I onda trči, ali ne može da pokrene noge. Ono, teške su, strašno. To se u snu dešava i to se meni često dešavalo kad sam bila manja, puno češće. Ali desi ti se u životu, odjednom se nađeš prikovan na sred ulice. Svjestan si šta je ta ulica? Odjednom neko puca, a ti ne možeš da se pokreneš. I to je samo ono jedan trenutak i odmah pokreneš korak i kreneš. Mislim, u principu sve vrijeme rata ljudi nisu izlazili na tu Tršćansku ulicu. Jer su znali šta je. Ja sam isto znala šta je, ali su bili nekoliko razloga zbog kojih sam ja izlazila ipak na tu ulicu. Jer bio je proveden sistem izlaska na sporedna vrata. Svi smo mi izlazili na neka sporedna vrata. Srećom, mi smo imali izlaz na dvorište i moglo se ići preko tog dvorišta, ali to su stara dvorišta, zemlja je tamo. I kad padne kiša, blato je. Ja očistim sad cipele i treba da krenem u grad, treba da radim neku predstavu ili treba da se pojavim na promociji neke knjige, pa je meni nešto važno da se ja uredim, da izgledam lijepo. Svi smo mi voljeli da izgledamo lijepo, onda očistim cipele i za Boga, kako ću ja ići sad preko tog dvorišta kad je tamo blato? A to što na Tršćanskoj puca snajper, to nema veze, neće mene, ali neću isprljati cipele. I bio je još jedan razlog, a onaj, u mom dvorištu su postojala dva psa, nekih komšija, i vrlo često su oni njih puštali onako slobodno da trčkaraju. Međutim, ja se užasno bojim psa. I to je ono, otkad znam za sebe, ja se užasno bojim psa. Ali otkad znam za sebe, ja se užasno ne bojim snajpera, jer nisam znala šta je to. Znači, ja ne izlazim na dvorište ako je Čiči i Riki u dvorištu, jer se užasno bojim psa. A snajper neće mene, znači ja mogu izaći na Tršćanskom.